glumac, dramski pisac i TV hroničar Semir Gicić. U njegovoj stand-up komediji publika će u Podgorici moći da uživa 3. marta u Kic Budo Tomović. E, Semire? Dobro jutro. Dobro jutro. Da li nas čuješ? Dobro. Čujem dobro i vidim dobro. Nadam se da i vi mene. Vidimo. Semire, mi kažemo srećan dan. Hvala, tako. Semire, izvadiš beskompromisni stand-up. Da li je u početku bila hrabrost ne praviti kompromis sa publikom? Pa ne znam, nezahvalno bi bilo da kažem da za sebe. Samo izvini, Semire, ako može samo ton malo. Kažem, ne čujemo dobro. To je do naše režije, Semire, ja čujem, ali ne čuju naši panelisti. Ako možemo ton. Ovdje sam. Da li se čuje? Ne možete? Nema se, ok. Slušam, Semire. Kažem, sad nezahvalno bi bilo da kažem za sebe, da sam hrabar, ali ja već 15 godina pozorišnim predstavama ja ne znam šta publika voli i šta publika želi i koja je tajna. Ali sam prvi put odlučio da ne pravim kompromis u tom smislu da podilazim publici sa temama koje očekuju, koje se očekuju kada pomene stand-up, te sam ovaj put odlučio da se bavim psihologijom ljudi, situacija i to za sad stvarno. Semire, rekao si, čitala sam jedan tvoj intervju, kažeš da u stand-upu nije bitno samo da se ljudi smiju, već i da evociraju uspomene. Tako je. Pa, ako vidimo pozorište u hramu umetnosti, je neki vid toga da dok gledaš predstavu, da tog trenutka si apsolutno nesprava. Da si sa izvođačima, u ovom slučaju one man show, izvođačem koji te vodi kroz priču, trenutak kada je potreban i taj flashback probuditi neke situacije, neke emocije, naravno. Jer nije samo čist smijeh. Ok, ali i smijeh je najteže, iskreno. Danas je smijeh je postao luksuz i sve ređe se ljudi smiju. I zato je velika potražnja za komedijima. Ako ste primetili da čak i velika i ozbiljna pozorišta više stavljaju komedije na repertoaru nego drame, upravo zato što ljudi traže smijeh, potrebno im je smijeh. Ređe se iskreno smiju. Znati sami, pa evo zapitajte sebe i okolinu, da li ste vidjeli čoveka da se iskreno smije? Da li se vi, kad ste zadnji put onako da kažete iskreno nasmijali, da su vam suze pošle, da ste morali da trknete brzo u toalet? Nekako je sve manje, nažalost. Pa vidi, Semire, naša emisija zove se Srećan dan. Mi smo na istom zadatku. Također pokušavamo koliko toliko da nasmijemo naše gledaoce. Rekao si da je osmijeh luksuz. Također u jednom tvom klipu kažeš da ljudi koji se smiju, nekako ih doživljavaš kao osvježivače vazduha. I da je to veoma rijetko, da je više onih koji su namršteni i ljuti. Čak i da, kako ti kažeš, mi koji se smijemo, nama kažu ovaj nije sav svoj. E pa zašto ja to nisam sva svoja ako se smijem danas? Pa predrasuda. Aha. Pa predrasuda zato što je trend da kažemo namćora, trend toga da si ti nervozan jer su ti okolnosti stresne. Traženje parkinga ujutru, traženje, ne znam, opšte egzistencije. Onda sve je postalo, daš kao, uđeš u prodavnicu, uđeš u poštu, u banku, sve ti je kao nešto ko pod moranjem. Nije radovanje, kaže, joj, super, sad ću da platim račun za struju. Hvala Bogu da je ima, da ja ne moram da palim svijeću, da ložim vatru, nego samo platim. A nama je to sve nešto ko moranje. I onda kad vidiš jednu osobu stvarno da je nasmijana, ide ulicom, ispunjena, mi kažemo šteta, jadi. Šteta, greota. Greota, pa polude mlade ili vode mlade. Upravo za to što je... Ali dobro, evo, u Podgorici nekad toga i ne manjka, znate, često ili sedmo sam Podgorišću publikom i jedva čekam opet...
Rekli smo 3. marta, čak sam i čula da si rekao da je inače jedan od tvojih najljepših nastupa upravo u Podgorici i da je trajao preko 2 sata. Je li to znači da mi Crnogorci imamo smisla za humor? Naravno da imate, vi ste toga svesni, ali ja pošto sam bez kompromisa pa neću podilaziti da dobro, kažem jo, redu, vi ste... dobro. šalim se. Jer ja stvarno gostujem svuda na teritoriji cijele bivše Jugoslavije i po dijaspori, gdje god žive naši ljudi sa prostora bivše Jugoslavije. Ali u Podgorici je nekako i emotivan susret. Ne znam kako bi vam to objasnio. Ja čak doživljavao komentare na ulici da mi kažu čoveče, ti iz Podgoričanina nikad te ne viđamo. Ja kažem, pa nisam, zbog akcenta. Ja kažem, pa ti kako isti si tu naš, a mi nikad ne viđamo gdje ideš, gdje živiš, gdje se ti hraniš, gdje... pa ne, ja sam Pazarac, ali živim u Beogradu, nego nisam ja tu. Emotivno i podgorička publika je iskrena. Ako ćemo već u publici, iskrena je i neće ti se nasmijat za hatar, što bi mi u Pazaru rekli, neće ti se nasmijat, eto da ti iz kultuazije, aplauz. Ali ako te daješ srčano, znači da uzvrati. Znači i to kako obilato. Ali ako si nešto foliraš, ako nešto nisi, neće ti proći. Neće ti proći. To je ono što je ključno. Pa jeste, takvi smo mi Podgoričani. moram da te pitam i koje su to sorte neljudske? Mnogo ih ima. Mm-hmm. Hoćemo mnogo da pogledamo jedan video zajedno. Hajde da vidimo sa režijom, ako je spreman video, da pogledamo. Pričaš nešto, kaže, izvini što te prekidam. Ne, izvini ti što ne možda me prekidaš. Pa ne, nećeš. Ja te ne prekidam, ne prekidaj. Izvini ti što prekidam tvoje prekidanje mene. Ne volim da me prekidaju, ne prekidaj me, prekinut ću ti dotok vazduha. Ti voliš da dišeš, ja volim da me ne prekidaju, pa napravimo neki kompromis. Ne prekidaj me. Ili ovi modeli, mala digresija. Kao, ja da ne znaš što znači digresija. Ne peri mi tim prstima oko mistera, mala digresija. Prekidači. Moderne, mala digresija. Kao, Vujaklija radi svoje. Javljeni gosti. Brzina svetlosti je ništa u odnosu na to kako ja pobegnem u drugu sobu kad vidim nenajavljene goste. Metak da me juri, ja ne bi tako brzo pobegao. Kaže, evo me za 3 minuta. Kaže, ćeš mi za 3 minuta? Pa evo, stižemo za 3 minuta. Vala mi ne stiži, ništa mi ne stiži za 3 minuta. Ne mogu da pospremim za 3 minuta. Nered, ni ono krupno, samo da može se prođe. Nas 20. 19 šaltera, jedan radi, uvek. I uvek jedna jada mora da radi, nova. Ove 16 imamo neku papirologiju. Novi termin, papirologija. I uvek se neko pametan nađe. Izvinite, samo nešto da pitam. Vraća se ovamo na početak reda. I ne da pitaš. Sedi tako, ćeš da pitaš, zovi call center pa se trkaj s njima pola sata. Gubi svoje vreme. Ili pošalji mail, poštovani je novi red, ovim putem vas pitam veliko, ovo nemoj zaboraviti. Jer ne da prođeš pored mene, nećeš proći. Pružim nogu. Padneš, možda ni osigurana, nisi ja. I ne umiju ljudi da čekaju red. Ne umiju, napiju se jedno u drugo. Intimno društvo. Intimno. Da oni nekreativni, ne znaju temu da nađu, pa... Inače... Kod tebe? Pa evo, to je ti. Inače... Još kad sedneš s nekim tvojim, pa je on sa još nekim, pa te ostavi, kaže da nešto da završim. Rekli su da će da zaladni. Rekli. Lažu.
baš lažu. No, ne znaš što da ta tišina dok traje, ne prijatno. Ne znaš što da pričaš ljudima. Evo, pogledali smo. Moram da ti kažem, ovaj klip sorte neljudske, koje se zovu prekidači, e, kao da si opisao naš četvoru iz naše emisije. To smo ti mi. Znači, ne prekidaj me, prekinuću ti dotok vazduha. Nenade, da li si me čuo? Ali šta mi isto kažemo? Izvinite, prekidam i nastavimo. I ova što je prekinuo, nastavi da priča, tako da se to dešavalo. Da. Moram da te pitam, kažu da su komični ljudi, da su komičari tužni ljudi. Da li je to istina? Biti da, jeste. Mm-hmm. Ja sam se razpio, to su mi govorili, kao blago vama, vi stalno nešto smijete, to ročete, putujete, vi glumci, ali se izlažemo neverovatnom stresu. Mogu sam se za sebe reći, ne garantujem komedijama, ali se bavim komedijama, pišem i igram u njima. Onda sam saznao razvijen u mozgu neka koja je jako osjetljiva, jako tanana. Mm-hmm. I onda je stalno si u igri da budeš ono bolji od boljeg, da stalno budeš ljudima ono ne budu padljiv, ali i onda se napravi taj pritisak da stalno bude smiješan, da ljudi očekuju ono u prodavnici kupi dva leba, očekuješ da ti njih nasmiješ. E, samim ti stvara jedan veliki pritisak, pritom su osjetljivi na okolnosti, tako dalje, tako da su često depresivni umetnici, da su često, a pogotovo komičari, ono, od Charlie Chaplina, Rowan Atkinsona, ne znam, Jim Carreya, kažu da je, ne znam, i naši glumci, da ih sad ne pominjem, neki od njih su pokojni, da su jako bili tužni. Tako da, verovatno veliko neko breme preuzimaju na sebe. Ali ja nisam... biti se, ja kao za privatno se ne računam kao za duhovitog čoveka, nego čovjek samo koji se bavi problemom. Ja uvijek se bavim samo problemom, samo zapažam šta se dešava oko mene i jednostavno to dijagnostikujem i volim da podijelim da li kroz klip, da li kroz predstavu, da li kroz stand-up i onda su prekidači recimo jedni od tih. A to je za voditelje karakteristično jako. Sad ću vam reći nešto za, ako mi dozvoljavate. Naravno. Jer je koleginica K1 na Beogradske televizije me kontaktirala da dođem u emisiju, a ja inače ne gostujem puno po mediju. Mm-hmm. Baš u Srbiji, ja ne znam, stvarno dosta poziva. Nekako čuvam tu misteriju između publike i to. I onda kad mi neka kaže ti moraš, ja sam prekidač, molim te dođi kao test. Dođi i probaću da te ne... jer ja važim za prekidača. I onda smo imali to jedno gostovanje gdje Boško Jakovljević je vodio razgovor, ona je rekla, ispunila sam test, nisam te prekidala. I za voditelje, šta meni recimo jako nervira kod voditelja? Evo reći vam što se dijagnostikovao. Često kad završavaju program, kad privode program kraju, odjavljuju emisiju, da li su to vijesti, emisija, jutarnji program, kažete hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Uopšte, ne razmišljajući da li ljudi koji tog trenutka možda žure, možda imaju neku obavezu, možda nešto ih zovu, kao da moraju da ostanu uz program. Naravno, šalim se. Ali ovo priča o moranju, kad kaže ostanite uz naš program, valjda imam pravo na izbor. Možda kažete, bilo bi lijepo da ostanu program zato što vas je dobra emisija, dobra serija, dobra muzika. Ali hvala na pažnji, ostanite uz naš program, me uvijek iritiralo. Zato ja sa tim nemam problema. Ja kažem želimo vam srećan ostatak dana ili želimo vam srećan vikend i to je to, ali imam problem sa nečim drugim, a to je da li si otkrio misteriju gdje je ona druga čarapa iz mašine ili eto, gdje su svi ti prijatelji u nevolji? Pa oni su uglavnom na svadbi. Kad je tad se svako tuđoj muci raduje. Ali čarapa nema. Meni je ta misterija oko čarapa... Nisam. Za šta? Nisam. Aha. Zato što ja kao muškarac koji već 10 godina živim, već od 20. godine živim sam i nekako mi je uvijek bilo misteriozno, čak mi je plašilo.
Znači, on čak me je plašilo kad kažem čovječe džeja i tražim i tako dalje. Kao da ima neku tajnu pregradu i drži na mašine i drži naš čarape kotaoce. I nikad nisam mogao. Mnogo tih misterija ima koje ja pokušavam da otkrijem, ali za čarape još nisam otkrio. Mogu da ti kažem da je ta voditeljka imala odličnu taktiku, pa pošto je ona rekla da je ona ova sorta ljudska, da kažemo, prekidači, ja onda, a ti ne voliš da, evo, gostuješ, već si rekao, da bi došao kod nas, ja sam spremna da donesem veš mašinu i onda dok mi pričamo i dok radimo intervju, nakon toga da pogledamo šta se desilo sa čarapama. Je li to okej? Okay? Evo, to je okej. Okay. Evo, onda smo se sve dogovorili. Da šipčite veš mašinu do studija, onda stvarno to zaslužuje apsolutno poštovanje da dođe. Onda ćeš doći, znači, kod nas. Mogu nam da kažem, preksinoć mi se desilo, stvarno situacija koju ću podijeliti s vama u Kruševcu, igrao sam stand-up i govorim o tome kako kad pijemo vodu iz čaše i flaše, nekako uvijek koncentrišiš pogled u jednu tačku. Jel? Kad piješ, da. Nekako ne možeš da ševrdaš, da švenkuješ očima. I u tom trenutku sam nekako u pogrešnom položaju progutao vodu i stvarno sam, krenulo mi je gušenje u trenutku, nekako nisam mogao da nastavim jer mi je kao da mi je onaj u pogrešan kanal voda otišla. I boga mi jedno 30-40 sekundi je bila pauza da si publika se smijala, mislila da je što, meni stvarno nije bilo dobro. Tek kad su vidjeli da sam ja skroz bio crven, znaš, krenulo je komešanje. Ja sam već, mislim, kao u fazonu nisam bio, joj, umrijeću. Jer kao u fazonu, nemoguće, nerealno, sad da umrem. Znaš, ono, stvarno, sad sam na sredine, ljudi su platili kartu, ima još programa, ja još nisam završio turneju, kako sad ne, znači, nije fair da sad, ono, odem i onda, srećom, kako gledaj gore i setim se stvarno one vapske priče gledaj gore. Ono kao, nema Heimlichov zahvat sam sebi. I to je sve krenulo dobro, već i narednih 5 minuta me mučio glas, jer stalno je bilo grub glas, zato što stalno je bilo. I publika kao aplauz, super ti je performans. I kažem posle to, rekao, ljudi, stvarno je bilo stani pani. Boga mi borba, za živu. Svi gluposti od kutaja vode, pričam sati 40 minuta, rekao da uzmem malo da popijem i eto, odmah nulu. Ali si nam preživio, to je najbitnije. Dobro. I uplaćujem osiguranje, od sad uplaćujem osiguranje, znači neće se više sami zezati. Tako je. Također si i glumac i dramski pisac. Moram da te pitam, da li si najviše ponosan na predstavu Pazi s kime spavaš? Specifična predstava, ali tako rađena po stihovima, pjesama, je li tako? Tako je. Ja bih voleo da podgorička publika vidi tu predstavu, a nije imala priliku. Skoro smo igrali u Pljevljima. Ona preko 200 izvođenja ima i traje već 10 godina, 9 godina tačnije. Pa kažem, na nju sam možda najponosniji da najviše uspeha izvođenja imala. I stvarno je popularna i skupa predstava i dobra predstava. Pa ima ih mnogo, ponosa sam naravno na sve. Ali nekako kad pričamo o tome, jeste Pazi s kime spavaš, zato što je nesvakidašnja. Sve je od stihova, sve je, prosto kogod da gleda ne može da ostane ravnodušan. Možda kaže, meni se ovo ić ne sviđa, ali ne može da ostane ravnodušan, prosto svaka rečenica ti je poznata iz neke pesme. A reci mi, predstava za djecu i roditelje, Kralj Mrgut? Dobro, ja pišem i predstave za djecu, ali volim čak i da ih igram, iako sam ono bio rekao davno, rekao što pređem 30 godina, ne mogu više da igram dečije. Međutim, ja mislim da ću ih igrati do penzije, jer se tako jednom mesečno ono dijete u sebi pustim da se izigra, da se blesavi na scenu. I Kralj Mrgut mi je super predstava o kralju koji ne može da se nasmije. A u stvari, to mi je bio izazov za kolegu. Rekao sam, napisat ću ti ulogu, neće smjeti da se smiješ. I onda ga ja sat vremena nasmijavam, ja i naravno kolege koji igramo Dvorske lude, čega nešto privatno mu dobacujemo, sve ovo ne bi li ga nasmio. To mi je, ta predstava je jako dobra i onako
traži me. Samire, ne znam da li znaš, mi u našoj emisiji ima troje panelista, da ti ih predstavim. Sanja, Nenad i Anita. Sanja je tvoja koleginica, glumica. Prošle godine je proglašena za najbolju mladu glumicu kod nas. Sanja, da li imaš pitanje? Izvoli. Kolega, poštovanje. Imam, naravno da imam pitanje. Imam više pitanja. A prvo sam htjela da te pitam kakav ti je osjećaj kad, pošto sam, sad smo gledali tvoje klipove, ne znam, ti sigurno nisi sad imao priliku da gledaš nego kako si ključe preko Skype-a, kakav ti je osjećaj kad gledaš svoje nastupe? Odvratan. Dobro, uvijek. Dobro. I moram reći, ja čak i mojim društvenim mrežama ne bavim, bavim organizator moj rade, on čak često i kači, jer ja ne mogu se. Nekako i kad glumim mogu uz bromazepame da pogledam. Bromazepame. Da, da. Sebi, na svadbi, kad te neko uhvati, to je najgore. Znaš, ono, bukvalno, sklanjaj. Jer tu si najprirodniji. Nekako tvoj glas kad čujem, majko mila, samo spalio bi se. Ali haj, neću. Dobro, imam još kratka pitanja. Jer ja znam da se glumci konstantno susreću sa tim pitanjima i svaki na njih odgovara drugačije i znam koliko nas nerviraju. To su sljedeća pitanja. Kako zapamtite toliki tekst? Možeš li da zaplačeš sad? I treće pitanje, budi komičan i nasmij me. Tako da ja se konstantno susrećem sa tim pitanjima, vjerujem i ti. Kako rešavaš taj problem? Ja kažem, to je najlakše. Ma, to je najlakše. To nauči tekst najlakše. Ništa me ne dira. Koje baš je drugo pitanje? Ali ljudi misle da je to najteže, kako naučite onoliki tekst. Ljudi misle to. A drugo pitanje je, možeš li da zaplačeš sad? Pa vidi samo, pogledam koliko je skupio euro i... I koliko su cijene i koliko je tu njevine Rio Mare i tjeđena pomaranđa i vala... Sve mi se ražali. Znači da je danas lakše zaplakati nego nasmijeti. A kako? Komedija je ono traženje problema, trenutka da li će se prepoznati, kao što znaš. Ali pitanje plače i to, znaš kako ga misliš, da li ćeš da mu probudi radi da ljubavi patnje za osobom koja više nije sa nama. Po meni pare. Plaču svi. Svi plaču, tako je. Sanja, imaš ovaj, stand-up? Ne znam je li ovo pitanje, nego samo konstatacije da je stand-up što se mene tiče najteža forma jer si osuđen sam na sebe. Nemaš partnere, nemaš kolege, nemaš reditelja. U ovom slučaju si ti sam sebi i dramaturg i reditelj i sve ostalo i izvođač radova, da kažem. Tako da je to najteža moguća disciplina biti osuđen, mislim osuđen. To je negdje najviše, imate prostora za manipulaciju. Kad je greška, ti si pogriješio, ne neko drugi, nema prebacivanja odgovornosti nekoga drugoga, tako da je to čak ni monodrama nije toliko teška kao stand-up komedija i meni je jako zanimljivo i drago što postoje ljudi kao ti jer bavite se društvom, imamo dijagnozu društva, dijagnozu mentaliteta, dijagnozu podneblja i sve to spakovano kroz filter jednog tebe takvog i spada nama s ove strane komično, a zapravo jako, jako ozbiljno, tako da svaka čast, aplauzi sa ove strane. Hvala najlepše, draga Sanja, divno si to rekla. Jeste, ja sam za monodramu sam uvijek pitao šta je ljudima, kad sam student, pa kao kako ljudi monodrama, ko bi to gledao jednog čoveka sad i bol. Ja sam volao i to monodrame da gledamo i tako dalje. Ali mi je bilo pitanje, zašto publika šira, ok, mi pozorišni ljudi volimo, ali što šira publika to voli da gleda. I onda kad... sam odlučio da podijelim nešto svoje sa publikom. Ja stvarno nisam imao namjeru da bude komično. Više je bila neka psihološka varijanta. Hteo sam možda da ja budem u ulozi psihijatra ili tako dalje. A kažem, naš monodrama je pa i da se ljudi ne smiju, pa ništa, teraš svoje. Ali kad izađeš sa namjerom i očekivanjima da nasmiješ, pa dođeš u različite gradove, različite mentalitete, različite prostore, i jednostavno ta vrsta stvarno stresa da ti vodiš tu energiju sat i 40 minuta i da stvarno ljudi dobiju ono što su tražili, jeste stresno i jeste, ono, što kažem, hrabro, ali hvala ti na tim riječima. I ja sam od prije godinu dana više izbjegavam da radim klubove i kafiće, ono, pozorište dvorane. Jer stvarno sam pozorišni čovjek, a u kafiću i to nisam klasičan stand-up, gdje ću odgovoriti možda na
na komentare publike, na nešto, nego kao voli magiju, svetla se pale, pažnja je tu i tako dalje. Znači, padovi usponi i onda uglavnom više ne radim i gdje god, i po inostranstvu, i kad me zovu, ja kažem ako možete naćite pozorište, upravo zbog te magije o kojoj smo pričali. Mm-hmm. Nenade, Anita, da li imate pitanje? Ja imam inače sam te onako vjerni sam fan tvoj, gledala sam neke tvoje predstave i gledala sam tvoje klipove. Ja bih samo osvrnula prvo da kažem što negdje ja mislim za generalno komičare je da su, zašto su oni depresivni? Zato što su ti da budeš komičar i to da budeš dobar komičar moraš da budeš itekako inteligentan i dobar observator i tako da neko ko kapira, neko ko je do te mjere inteligentan i ko kapira neke stvari životne, mora negdje da bude i depresivan. Mora svata suštinu života. I sad, moje pitanje šta je upućeno tebi bi bilo, s obzirom da si beskompromisan umjetnik, da li, evo, svjesni smo da tvoje teme, predstava se vežu za životne situacije. Međutim, da li ti kada znači, pratiš publiku i gledaš na šta ona reaguje i znači, najviše se upravo i može poistovjetiti upravo sa tim životnim situacijama i može naravno najviše na to i da se nasmije. Međutim, da li ti praviš tu kompromis da ako recimo neka tvoja šala ne naiđe na smijeh, da ti to ispratiš i da recimo u nekoj sljedećoj predstavi to ne odradiš i da prosto promijeniš i da ideš nekom drugom logikom, odnosno da na neki način, neću reći podilaziš publici, nego gledaš šta je njima duhovito i šta je njima smiješno, ili ipak uvijek pratiš neki svoj nit i uvijek radiš onako kako ti smatraš da je najbolje? Hvala na pitanju i hvala na podršci prije svega. Samo bih prije ovog pitanja, ovaj uvod koji ste napravili, da prokomentarišem da li umjetnik, da li inteligentan prati i zbog toga je tužan, jeste, ne bi sad o inteligenciji možda rekao, ali primjećivanjem drugih stvari koje te inspiraju, koje nisu u vinklu, što bi se reklo, nisu u skladu sa normalnim, nisu u skladu sa pravilima, i upravo ono čime se ja bavim, jer to je mene dosta stresiralo. Kako kažem, nered u pošti, nered u procedura oko taksija, kod lekara i tako dalje. I onda mene to stalno stresiralo, stalno me pravilo napetim. Od trenutka kad sam odlučio da to sve dijelim sa publikom, meni je mnogo lakše. Meni je mnogo lakše upravo da ne bi upao u tugu, ne bi upao u to da počinjem da sve mrzim, da sve hejtujem i tako dalje. Tako da sam napravio ugodno s korisnim. Jel, to dijelim sa publikom, publika to voli i svi srećni, svi zadovoljni. Što se tiče vašeg pitanja, beskompromisno, kao što sam i rekao na početku, je zato što ne podilazim, u smislu ne govorim teme koje publika obično i očekuje. Jer ja znam tačno kao dramaturg, služim nekim manipulacijama, recimo muško-ženski odnosi će uvijek da prođu. I prije 300 godina je 1000 i za 1000 godina, da god da se govori, proći će. Psovka dobra u trenutku ljutnje komičara, kad ga nešto iznervira i poentira psovkom, dobit će aplauz sigurno. Ali ja sam izbjegao i bavim se psihologijom. Što ste pitali, desi se recimo da ja sam imao neđe oko 2 sata i 15 minuta materijala i ja sam ga testirao dok su bile predpremijere. Šta u stvari, kad ne bi prošlo kod publike, ja nije da sam sklanio, nego sam se pitao šta ja to kao glumac nisam dobro plasirao. Zašto nisam ušao u okolnosti, da li sam pravio dobar uvod, da li sam ga previše razvukao i tako dalje. Tako da naravno s te strane prilagođavam publici da im se servira lepše, ali ne ono što bi možda oni voleli da čuju u tom smislu. Naravno da se uvijek, moram priznati, pravi jedna vrsta kompromisa. Da. Ali čak ja i dan danas, pa saradnik Rada me pita, a što, kaže, uporno forsiraš onu priču kad pričaš o hipnotizerima, ljudi koji te stalno spuštaju, ne radi to, ne radi to, radi nešto drugo, radi. Kaže, to ti se nikad ne smiju. Ja kažem, jeste, ali ja imam 5 momenata, svesno, dramatički, 5 momenata koji će samo da te zamisle, koji će samo da te prosto otvore jedno pitanje koje nosiš kući, nesvesno da te nasmiju. Prosto moja neka observacija. Da. Kao što je ono,
ljudi drugi i drugačiji. Zašto? Zašto je red u pošti i ljudi vole da ti se dišu za vrat, a stalno priču nećemo gej paradu. Stalno su nešto protiv LGBT zajednice, a ovamo jedva čekaju da vide ko s kim spava, ko s kim druži, ko s kim, ko koga vara, stalno da se uhvate jedno uz drugo kad je pošta, da ti duvaju vrat, pa ono, licemerije je klasično. Znaš, pusti ljude, pusti druge da žive, ne ugrožavaju te, ko što te ne ugrožava, ono, ugrožavate više onaj koji ti parkira na trotoar i ne možeš s kolicima s bebom da prođeš. Upravo, znaš, ali to nije poželjno na Balkanu reći. Ali ja to i dan danas negujem i ljudi to razumiju, poštuju. Svako ima svoj stav, ali nikad nisam zbog toga i zbog nekih stvari imao problem. Ali kažem, opet ih kažem, jer to je moje mišljenje. Ono, da dok ne ugrožavaš drugog, radi šta hoćeš. Tako je. Nenada, izvolim. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja se nadam da kod vas ne pada kiša kao kod nas. Ja sam u Beogradu, juče je snijeg padao čitav. Ja večeras igram u Pazaru i ja kako ću po ovom snijegu sve da krenem polako. Ali jeste malo vreme depresivno. Dobro, Semire, reci mi, ti si vjerovatno svjedok da posljednjih godina, možemo reći slobodni deceniju, da se vicevi više ne pričaju, još manje prepričavaju. Arhaični izraz i ono što smo naslijedili od naših starih, to još manje. Pa me zanima kako danas gledaš, obzirom da komedija danas se često veži za socijalne mreže, većina ovih komičnih sadržaja možemo ih pratiti na reelovima, na kratkim video sadržajima. Gdje vidiš ti mjesto stand-up komedije danas u ovoj digitalnoj eri? Sve prisutnija stand-up komedija i taj talas koji uvijek nekako nama dolazi s zapada, dolazi i po ovom pitanju. I po ovom pitanju. Što tiče viceva, ja ih nešto nikad nisam govorio često, niti sam volao. Ja sam volao da ih slušam. Ali nema više, to će možda i koleginica Sanja potvrditi, nekad se znalo ko je u društvu duhovit. Nekad se znalo ko je u odeljenju duhovit, ko je u mahali, ko je u ulici, ko je. A danas nekako svi usiljeno kreću na društvene mreže da se predstavljaju kao duhoviti zarad lajkova, pratioca i to se slaže kopija na kopiju, kopija na kopiju. Pa se onda smijemo imitacije, imitacije, kopije, kopije se smijemo. Prosto lajkujemo nešto što je već viđeno, pa se mnogo puta preradilo, pa i dalje, znači ne znam, i jednostavno se gubi malo taj nit ko je taj koji vodi tu cijelu priču, ko je taj u tom trenutku, koji znaš koji je žan, znaš, kao što smo mi znali, ne znam, ako je Lane Gutović, znamo, Lane Gutović radi te teme, ako je Gagi Jovanović, on radi to, ako je Zijak Sokolović, ako je Josip Pejaković, ako je i tako da, ko danas Andrija Milošević, znamo šta očekujemo od Andrije. Danas nekako na društvenim mrežama je mnogo toga, jedna hiperinflacija svega i ljudi sad traže što bi se rekao kao biranog specijalistu, biranog lekara, ono što se njima sviđa. Oni čak ne moraju da budu deo pozorišne publike koja redovno ide u pozorište, to je 3%, nego traže svog biranog komičara i zato stand-up recimo u Beogradu vi ćete najviše vidjeti da one man show najviše rasprodaje sale. Ti u Podgorici, pogledajte kad, malo bolje pogledajte, sad pričamo recimo o Kicu, ja često kad vidim one man show, da li je to koncert, da li je to monodokomedija, da li je to stand-up, nekako ljudi, oni koji znaju šta taj izvođač radi, idu kod njega. On je moja šolja čaja, ovaj mi nije, da li on manje kvaliteta nije, ali nije ni bitno. Ovaj talas komercijalnih komedija, koji recimo u Srbiji prije 10 godina bio popularan. Ja, žena, držne, seks, krevet. To već više nema ovde toliku prođu. Ima po Crnoj Gori, Bosni i Hrvatskoj, ali kao što je prije 10 godina bilo u Srbiji, sad više nema, zato što je poplava svega. I publika se često prevari. Znate, ode zbog plakata, ode zbog nečeg što dobrog naslova i onda se razočara. Tako da, one man show, ako pratiš program, recimo meni publika koja preko klipova možda vidi i kaže pa ovo hoću da gledam, mene ovo interesuje, a vidim da im dečko ne psuje pa mogu da povedem čerku, majku, sestru, on kaže ja ću to.
Onaj drugi kaže, ja Semira očima ne mogu da vidim, on neće doći, on ide na nešto drugo. Tako da stand-up kao vrsta poverenja, znaš kod koga ideš i znaš šta možda očekuješ, će sve više i više uzet maha. I jedan deo stand-upera, neke poplave stand-upera koji možda nisu dobri, možda ja spadam tu, će jednostavno odustati, vratiti se nekom drugom poslu. Imaš još neko pitanje? Ne, samo ću kratko, pa možemo reći bukvalno negdje i zaključiti da stand-up komičari predstavljaju, ako ne i najbolje, terapeute za dušu, a mene zanima samo kratko da nam kažeš da li imaš neki gotov projekat koji je pripremljen, ali ostavljen po strani jer čeka možda neki bolji trenutak. Jedna divna serija, pošto sam ja i scenarista, ja sam prije dvije godine, radili smo jedan sitkom koleginici 50 epizoda, i napisao sam jednu dobru seriju koja se već dvije godine prebacuje od jedne produkcije do druge, iskren da budem, zato što je dobra, ali jako skupa igračka, pošto se u Srbiji puno serija snima, nekako sam mislio da je pravi trenutak sada dam, a možda i nije, pa sam u jednom trenutku povukao. Stvarno verujem da je taj proizvod odličan, jako sam se bio posvetio i predano pisao svaku epizodu, svaku repliku, ali opet s druge strane imam jednu monokomediju za sebe koju sam pisao, jer meni ljudi pitaju, ja dosta i pišem po narudžbini, jel? Po narudžbi i ljudi me pitaju, kaže, a što mi ne daš ovaj tekst? Ja kažem, da, zato što sam ga stvarno pisao za sebe. Prirodnije bi izašlo, jer sve situacije sam ja prošao, kao kroz stand-upa. Ne znam da li bi neko, kad bi ja beskompromisni stand-up dao tekst nekom i vrhunskom glumcu, jednostavno to su situacije na način mentalitetski idem, jer i ljudi isto kad gledaju moj stand-up, oni osvijeste, aha, on je čovjek iz Pazara, on je iz manje sredine, a živi u Beogradu i njega sad ovo nervira, kao čoveka koji se čudi nekim stvarima, šta je ovo, zašto je gužva, zašto je stvar. Tako da tu monokomediju koju bi ja možda radio ne od oktobra, nego od oktobra 2024. to jedva čekam i za to se baš pripremam kao neki, možda da kažem, gigantski projekat, a vidjet ćemo do tad šta će se desiti. Semir, evo imam i ja pitanje. Na šta najviše reaguju žene, a na šta najviše reaguju muškarci? Muškarci najviše, pa vidite, muškarci najviše reaguju na neke medicinske stvari koje se dešavaju čoveku iznenada. Ja imam tip par primjera gdje se mozak poigra s nama i vidim da muškarci puno na to reaguju. Valjda im se to najčešće dešava. Da prosto ih mozak prevari u trenutku, da uvijek im misle da ima još jedan stepenik, a nema pa naprave korak više. Ili te neke stvari koje se kad vidiš radi, da sad ne pričam iz stand-upa, znači neke stvari koje mozak te prevari u trenutku, vidiš nešto, misliš da je to i potpuno ti napravi zaburu, često se izblamiraš. Muškarci to vole. Žene vole mnogo da se šale na njihov račun. To je neverovatno. To je neverovatno. I žene jesu, i gospođe, cure, dame, hanume, devojke su 85% procenta pozorišne publike. Tako je. I potpuno oslobođeni toga, vidi i došli. Ako me lažeš, laži me, ali me dobro laži. Tako je. Tako je. A zašto ljudi žele da živimo po njihovim kriterijumima? Zato što ne mogu da prihvate ništa drugačije. Znaš, ne može da dosegne taj level u mozgu, taj stepen da kaže, aha, ja razumijem zašto je neko levoruk. Znači, on ne može da dođe do toga, on kaže, kako bre desnom, pa lakše ti je, prirodnije ti je. I ne može, i onda do tog levela dok dođe, njemu je lakše da te osuđuje i da te sutra spali na lomači, razumeš, zato što si ti levoruk. Ili imaš drugu boju kože, ili drugi boju kose, ili druga vrsta nacionalnosti, seksualnosti, veroispovesti, ateizma, šta god. Jednostavno, čovjek neće da uđe u kožu, u tuđe cipele. To je naš najviši problem na Balkanu.
I stalno ti govore ti nisi to, ti si ovo, ti si, ti nema, kako ti možeš da budeš to, ti treba da budeš ovo, pa tebi su oba šta. A mogu li ja da nešto izaberem za sebe? A mogu li ja nešto? Mogu li ja, ako s vama se jede pirinač, te ja te pitam nekog da mi se jede pirinač. Ako tim pirinačem ne ugrožavam tebe, molim te, pusti me na miru. Ja ne mogu da smislim majonez i kad neko stavi majonez na pizzu. Ja se naježim, evo sad se naježim, kad stavi neko. Pa i ja, mogu ti reći. To je meni neskladno, ali ja ne osuđujem. Ja apsolutno poštujem svačije pravo da stavim majonez na pizzu. Samo nemoj meni na metod. Ali ja ću te podržati i ako ti neko kaže šta si ti stavljaš majonez na pizzu, ja ću otići pa ću trknuti da ti kupim, a samo nemoj meni. Ali ti slobodno podržat ću te. Ja sam primjer pazara, poznati pazar po ćevapima. I to sad uvijek bilo kad jedeš ćevape moraš luk samo. Pazarci su uveli da imaš kečap i majonez, imaš i skupu salatu i tu papriku i ljutu papriku i feferonu i piticu ovako i možeš 7 ćevapa, možeš 6,5, možeš 3, možeš 2. Upravo pravo izbora. Znači neko jede ćevape samo sa kajmakom, neko jede ćevape klot, neko. Tako da ljudi, ja mislim da ne mogu da shvate jer hoće da, znaš, da budemo u istom kalupu. Jer on se tu osjeća bezbedno. On se osjeća da je prihvaćen. Znači on ako, ne znam, mrzi sad da, ako mrzi palme i tropsko drveće, on sad, znaš, njemu hoće svi da to bude, da se on osjeća udobno, da ti on nametne svoj ukus, da ti on nametne svoja pravila, jer ne može da rezonuje da, da palma ima prostor zašto živi, zašto da tebe ne ugrožava. I ja to samo stalno govorim, mi to sam se ježio i alergičan sam to kad pričaju za ljude, kaže živi u svom svijetu, malo je čudan živi u svom svijetu. Kaže kako što, pa to je njegov svijet, nego ja će neću posvijeti da živi. Normalno, kaže nije sav svoj. Nije, kaže nije sav svoj, pogledaj ga. Baš je svoj jer je po svoj. A što nije tvoj, po tvom, to je tvoj kompleks, tvoj problem. Kaže nije, pustić ljude da žive. E to je to. E i mi, verujte mi, ako sad ulazimo u ozbiljnu tematiku i na Balkanu, po moje mišljenje, imamo sve. Priroda, Bog, je, znači sve ti je dato. Imaš more, imaš planine, imaš snijeg, imaš kišu, imaš sunce, imaš ono plus 40, imaš do minus 30. U toku godine pričam. Imaš jezera, sve imaš. Imaš dobru klimu, do čistu vodu, imaš... I sve ti je Bog dao, samo ti pamet nije dao. Znači sve. Ono tamo u Skandinaviji nemaju breni sunca, nemaju ni ovoga, nemaju noga, pa on bi trebao bude depresivan. Oni bi trebali svaki dan da se mrze i da ubijaju, da jednim drugima prave ono ne, nego kaže čekaj, ovo nam je, što nam je, hajde da se organizujemo, da budemo dobri. I je, zašto pričam na Balkanu? I ti sad sve bi funkcionisalo. Mi bismo stvarno bili jedna skladna skupina na koju bi cijel svijet bio ljubomoran, da nemamo to kako neko drugi treba da živi, kako neko drugi treba da se izražava na ono, nacionalno, verski, seksualno, kako god, koju muziku sluša. Znači, da li je nekom se sviđa, neka muzika ne sviđa. Pa sviđa ti se, ne sviđa ti se. Hajdeš, pa ja volim nekad neku turbo folk pesmu. Ja stvarno ne slušam turbo folk. Ali imam problem ako mi se svidi nešto, prosto me zameđi ja. Čujem u kolima i vrtim tu pesmu. Meni kao, pa kako slušaš? Šta te brik, slidilo mi se. Slidilo mi se nova pesma, ne znam, Ane Bekute lupam ili ne znam, da one Nadice Ademov. Svidilo mi se i vrteću je, jer ja ne ugrožavam nikog tima. Tako, znači, tako. I završeno. Jer te ne stvaram nekom klasikom koji ja slušam kod kuće. Ono, zalivam svijeće, imam puno svijeća i ono, puštam im klasičnu muziku. Malo delo je živi u svom svijetu, ali nikog isto ne zamaram, niti ne mećem i bilo kome. Tako da, možda sam previše filozofirao, ali eto, ja to često volim da apelujem, ako ono, iko voli moj rad, sluša i voli da dolazi, da jednostavno eto i čuje mišljenje moje po tom pitanju. Semire, nama se bliži kraj emisije. Moram da ti se zahvalim što si izdvojio vrijeme za našu emisiju. Ovo smo se već dogovorili kada budeš u Podgorici da si naš gost. Znači imat ćemo mašinu za veš, sve. Mene zanima samo, evo, pošto si rekao, voditeljke uglavnom su sorta prekidači. Da li je kod nas to bilo tako ili nije? Apsolutno ne. Tolerancija maksimalna. Čak sam mislio što me trpe ovoliko što ja izla...
izla prda svašta, a niće nikome ništa ne prekida. Reko, možda mi isključen ton, pa samo mašu glavom. Nije tako bilo. I onako je posljednji gost. Divni ste i mogu reći divna pitanja koja su pokrenula nešto o čemu ja nisam razmišljao ili sam imao u posvesti. Hvala vam i na pitanjima, divni ste domaćini. Ja čak i ako sam fizički odvojen, 400-500 km, koliko smo već odvojeni, nekako osjećam energiju da ste jako prijatni i da sam fizički tu, da bi se onako jako lijepo imali jedan muhabit. Koristim samo priliku da pozovem 3. marta, to je u petak, u Kicu Budu Tomović. Ponovo se viđamo, beskompromisni stand-up, i da kažem da je stvarno ulaznica ima još malo, na blagajni Kica, ali stvarno još malo. Ja sam prošli put igrao u oktobru i jedno 5-6 dana ranije je bilo rasprodato i stvarno sam imao neviđen pritisak, iskren da budem. Meni je zvonio telefon do početka predstave, meni su zvali poznanici iz Beograda, iz Pazara, gde su Podgoričani preko nekih ljudi tražili stvarno da li ima karta, da li je to neki trik, jer ja kažem stvarno, dosta ranije reklamiram termin da bi upravo svi koji hoće na vrijeme obezbedili svoje mesto. Tako da, eto, ko želi neka iskoristi, još samo neki broj karata je ostao, karata, i da najavim isto u aprilu sam 18. u Baru, a 19. u Tiftu. Znači, eto te i kod nas. Zemire, hvala i želimo ti srećan dan. Hvala vama, srećan dan i vama, i super što tako počinjete emisiju i završavati, što mi je naziv i takav da nekako tu sreću, a da bude prava, i zadržimo da tako i takav koncept života. Hvala vam. Hvala i tebi, Semire.